Da, nastavljamo dalje iz Kalifornije, ponovo smo u Beogradu u studiju KC1 televizije i normalno nastavljamo novogodišnji party show. S nama je sada i Vesna Damjanović Radočoj. Dobro večer i dobro nam došla, Veko. Dobro večer, bolje vas našao. Kako je ovdje u studiju? Pa meni je super. Super, i nama je super, svi ste mi lepi, prelepi, slatki. Jeste. Ako si rekao lepi, ja ću ovako vidjeti, crna haljinica. Ali nismo znači, se dogovarali. Znači, Vesna, Sanja i Anđela, ja sam ih, kako se kaže, to je moj styling. A to je tvoj styling, jel tako? E, dobro, neka, čuli smo šta kaže Seki, sve si primetio. Sve, pa ja. Tu se kaže... Zbog nove godine, ja sam morao, pogotovo kad treba Vesna nešto da kaže. Neko, šta ćeš ti da poručiš ljudima i sebi, šta ćeš poželjeti u 2017? Pa ja bi prvenstveno, pa meni je u principu najvažnije zdravlje. Pa najpametnije. Jel kad imamo zdravlje... Sve nekako se nadoveže i ono druge stvari. Mi sve nekako možemo i sve se i nađe i snađe, ali zdravlje je ipak zdravlje. Lepo. Da smo živi i zdravi, tako kaže naša Vesna. A sada će i otpivati jednu divnu pesmu uz Gypsy Music Factory Band. Idemo, dobroveče. Ćao. Party Show! You.